ljudi, moj mi Nikola i vi gledate me video na ovom kanalu. U današnjem videu ljudi, kao što vidite po naslovu ovog videa, pričat ćemo malo o tipovima youtubera, mislim tipovima mojih kolega, pa i mene. Svi su mi drugačiji i posebni i svaku njih podržavam jer smo kreativni na svoj način, pa smo zato na YouTubeu koliko toliko uspeli. Svi se mi možemo podeliti u par nekih osnovnih grupa. Evo na primjer, prva grupa neka budu prank kanali. Možete da shvatite da je 80% tih prankova fake, jer ipak samo činjenica da se uvijek prankuju jedni isti ljudi, da oni kao ne provaljuju i je malo čudna. Ćao ljudi, evo samo jedne brze najave, kao što vidite po naslovu ovog videa, danas radimo prank, prankovat ćemo moju devojku da vidimo kako će ona da reaguje na to kada vidi mene mrtvog. Tako da, samo moram da se pravim mrtav jer svake sekunde ona bi trebalo da dođe sa posla. Šta radiš to? Što? Šta radim? Pa, rekao si da uđem kad se namestiš. Beži bre napolje, rekao sam ti za 2 minuta. A, dobro, dobro, dobro. Ljudi, čini mi se da čujem kako parkira auto, tako da idemo brzo na prank. Ajmo ovako. Joj, joj, kako ono beše tekst? Krepo mi dečko, joj! Drugi tip youtubera su novi youtuberi. E danas je zaista čudna situacija zato što ima previše youtubera i znamo danas je sve više i više, pa samim tim treba smisliti novi i drugačiji kontent, zanimljiv da privuče ljude jednostavno, pa se novi kanali svode na neke reakcije, rešavanje nekih kvizova ili kopije drugih youtubera. I pozdrav svima ljudi, ja sam Radovan HD i ovo je moj prvi video na YouTube-u. I ja ću da snimam nešto posebno i evo za 4 sekunde izlazi nova pesma moga brata Bake Praseta i ja ću da reagujem na tu pesmu. A ba to, evo je nova pesma, izašla je. Čekaj da čujem kakva je, ajde. Ooooo, ali je dobra, bato. 10, 10 za vibrato, 10 za spot, bato. Krcaš, bato, ti si najbolji, bato. To je to ljudi što se tiče ovog prvog videa, moj brat pokrcao, znači vidimo se u sljedećem klipu, kad baka snimi opet pesmu, čao! Potom su tu lifehack kanali i to su najčešće onako ženske youtuberke koje slijepaju videe tipa morning rutina, night rutina, kako napraviti ono, kako napraviti ono, kako slijediti orman, kako spakovati stvari itd. itd. I kada uđete u njihove videe, zaista postoje neke nervozne ideje, mislim, razumijem ja i njih, ne možeš ti konstantno da imaš neke lifehackove da pokažeš ljudima, ali nemoj snimati neke nervozne stvari poput kako složiti majicu ili ne znam ni ja. Ćao svima, ja sam Maja sa kanala Princes Maja i danas ćemo pokazati 3 prosta lifehacka, tačnije tije i alvaja, koji će vam olakšati život. Prvi jeste kako da imate lepe i unikatne minđuše. Sve što je potrebno jesu 2 štipaljke, jedno ćete zahvaćiti za jedno uvo, drugo za drugo uvo i vaše minđuše su spremne. Ja sam svoje nabavila sa mamine žice. Drugi dije javaj odnosi se na prstenje. Ukoliko želite lep i unikatan prsten, a nemate dovoljno novca da ga kupite, sve što je potrebno jeste jedna olovka i možete taj prsten nacrtati. E, baš ovako, ja sam isti ovakav videla danas u gradu i sada vidim da mi baš lepo stoji. I za kraj pokazat ću vam kako da napravite jedan prelepi ukras za sobu. Sve što vam je potrebno jeste jedna teglica koja mora biti prazna. Ja sam svoju naručila sa interneta. U nju možete ubaciti 3, može čak i 2, mada 3, 1, 2, 3, 3 makarone i 2 suva grozda. I vaš ukras za sobu je spreman. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan. 4. su Storytime kanali. Evo oni su usko povezani sa clickbaitom zato što je ipak potrebno da ti privučeš publiku da odgleda taj video, da ti sediš koliko dugo i pričaš nešto, znači, a to nešto mora da bude ujedno i pomalo tužno kako bi se ljudi sažalili na tebe i kako bi ti se subscribe-ovali na kanal i zapratili te na Instagramu. Ćao ljudi, dugo sam zapravo razmišljao da uopšte snimim ovo i da uopšte ima potrebe da iznosim ovo jer zapravo neke stvari bi možda trebalo da zadržim kao onako privatnost neku i baš sam dugo razmišljao, ali vi ste moja porodica. Vi ste jednostavno, ja sa vama živim i sve sa vama dijelim. Vi ste ja, ja sam vi i mi smo drago braća, ali kako da vam kažem... Mnogo bitno da se trudite u životu, jer kad se trudite, trud će da vas nagradi i bit ćete srećni, a kad se ne trudite, neće da vas nagradi. I kako vam kažem, ali ja bre za leba nisam imao, ja ipak ne znam kako da vam kažem, ali bilo mi je teško u životu, vidi me sad da jesam, vidi me da jesam, pogledaj me, mislim baš mi je bilo teško, baš sam se propatio u životu i... Kraj scene.
I za kraj su tu gejmeri. Danas je jako teško pokrenuti gaming kanal, jer jeste to lako za snimanje, ali morate da računate na to da gejmera ima milion, znači kao mrava ih ima, i njihov kontent se razlikuje po tome da li će u video vrištati, ili će lomiti opremu, ili će raditi neki challenge uz to igranje igrica. I to sam ljudi, dobrošli si još jedan moj novi video. Danas na kanalu igramo nešto sasvim posebno, sasvim novo, do sada bukvalno neviđeno, a to je Minecraft. I ne bilo kakav Minecraft, već Egg Challenge Minecraft. Za one koji ne znaju engleski, jajeti Minecraft. Poenta je da ja igram preživljavanje, ukoliko crknem, lupam sebi jaj u glavu. Krećemo na preživljavanje. Ajde. Ajde, ajde, vam, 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 ne, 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 ljudi, ne, ne, neću ovako da igram, bre. I sada, ljudi, pošto sam izgubio ovaj challenge, znači, bukvalno ne znam kako sam mogu ovo da izgubim, i tu je baš mora da bude creeper, ali šta je, tu je, ja moram da razbijem jaje u glavu, i bukvalno ne znam kako ću ovo da uradim, jer ono, da razbijem jaje u glavu, okej, krećem vam. I, naravno, bacite like, bacite subscribe, zapratite me na Instagramu, Nikola Adam, idemo. Ja sam Adam, svi sidao i prigeste, obzastavite like i podijelite video na društvenim mrežama. Zapite mi na Instagramu Nikola Adam, jer ako mi ne pratite, stvarno ste sise. I subscribeujte se na moj kanal ako to još uvijek niste uradili. A sada pričajte neki od ovog videa. A mi se vidimo u nam klipu, da, pozdrav!